Dragi moji ljudi, prije početka hvala vam. Danas ću vam ispričati svoju YouTube priču do današnjih dana. E sad, iako u naslovu piše od 2019. do 2022. Cijela je priča počela 2018. godine. Međutim, tada nisam imao baš neki svoj originalni kontent. Sad kad smo to riješili, možemo početi. Ovo je bila godina kad ovaj kanal još nije ni postojao, po što vidite i sami kad je ovaj kanal nastao. No, tada sam uglavnom snimao klipove vezane za balkanske youtubere. Ma ja nije, pa halo, bolan, taj klip što je napravio, ko ful nije mu vezi lekova, dislekova, taj mu klip ima najviše lekova za njih pa 3 mjeseca, po kome to? Imperija, to su ljudi moji, imperija, nikog se ne boji, imperija, uvijek tu za tebe i nikada nemojte dopustiti na sebe. Maca, ne čuješ, vidi da jebu tamo nekoga, bio su pravo. Ja ne dam guze! Šta ovo piše na kraju? PS, šalim se, blago je tu, kopajte još 1 metar. E jebi ga, dide. E, ovo je već bila godina korone i ujedno godina hakiranja mog starog kanala. Sve imate u ovom tu videu objašnjeno. E, tu sam se zeznuo. Tu sam se ja zeznuo. Oni su odmah uzeli mi mail i šifru i kanal. Prošla je godina, bila godina kada sam imao svoj vlastiti serijal, Filmplex, sa nevjerojatnih 5 epizoda. 6. je izašla tek ove godine, tako da se ona ne računa. Ujedno je to bila godina kada sam se vratio creepypastama i kada sam ustupio kontakt sa youtuberom sa kojim sam napravio čak i 2 videa i koji mi je pomogao oko nekih. Naravno, radi se o kanalu Flame TV, a gospodin nam ima nešto za reći. Pitate se kako sam se upoznao sa Media TV-om, bilo je to zaista davno u periodu kada je Among Us bio jako popularan i tada sam poželjao da igram sa svojim fanovima i napisao sam na svom YouTube kanalu ko želi neka mi se pridruži na mom Discordu. Tu sam igrao par dana sa fanovima, međutim zbog mog posla, fakulteta i tako drugih obaveza nisam bio u mogućnosti da igram stalno, da i onda sam možda posle nedelju dana prestao da igram. Uglavnom, Media TV mi se javio na Instagramu da igramo par puta, međutim ja zbog tih obaveza nisam bio u mogućnosti. Ali nastavili smo da pišemo na Instagramu i ako mu je trebao neki savjet ili nešto, on mi je pitao, ja sam mu naravno dao odgovor. Kasnije mi je uzeo i pitao me kao da li bih možda htio da učestvujem u nekom njegovih klipova, što sam je naravno prihvatio jer smatram da bi mali youtuberi trebali biti podržani od strane nekih kao malo većih, da im daju te neke savjete i tako to, jer ako neko se bavi dugo kao što se ja bavim od 2015. YouTube-om, više znam stvari oko YouTube-a nego neko koji je tek sada počeo i ko pokušava da se probije. Naravno, nisam ni ja nešto sada uspešan youtuber, ali ono, kao, znam dosta više stvari verovatno. I da, želio bih samo da kažem da nemojte da obraćate pažnju na neke ljude koji vas ismejavaju, ponižavaju i tako to. Obraćate pažnju na ljude koji vas podržavaju, jer ljudi koji su negativni, koji vas hejtuju, kada uspete će biti u fazonu možda, e, ja sam fan, ja sam ti kao prati od početka, kao znaš kad si ono počeo da snimaš i tako to. Uglavnom, ti ljudi su onako, stalno menjaju mišljenje, ako si niko, oni te ponižavaju, ako si neko, oni su kao, e, super, ja sam s tobom. Što se tiče bilo čega što radite, uvijek gledajte da nekako poboljšate ono što radite, da odate neke male sitnice, jer te male sitnice možda mogu da promijene dosta velike stvari, možda nešto ubacite na svom klipu i onda kao fanovi budu fuzonu kao, wow, što je ovo zanimljivo ili tako to. Nebitno, uglavnom, ovom prilikom bi još htio da čestim
čestita Medija TV na pređenih 100 pratioca i želeo bih da dogodine bude i dosta, dosta više, tako da to je bilo to što se tiče mene. Uglavnom, ako nekog nešto zanima, neki savjet i tako to, obratite mi se na Instagramu, možda nisam u mogućnosti da odgovorim odmah, ali ono, makar par dana kasnije ću odgovoriti, uvijek odgovorim i da, to je bilo to. Gledajući jednog vrlo poznatog balkanskog youtubera koji se bavi crtanim filmovima, pomislio sam si, pa zašto ja to ne bi probao? I uspjelo je. Stvorio sam serijal za sada samo 3 epizode, ali ne brinite, bit će ih još. Uz to, sa tim youtuberom sam čak napravio jedan video takvog tipa, tako da... Biće njih još.